shit! Goc je otišao u Mitrovicu. Ako bit ću realan, ja i Goc se nikad ne odvajamo, ja to volim kod naše veze. Možda je nije najbolja ideja, nije ni bitno. Uglavnom, mi smo stalno zajedno. Čim se Goc malo odvoji od mene, ja mogu da očekujem nešto. Otišao je kod svoje familije u Mitrovicu, a ona nosi kameru. Iako je posljedno će ona nešto da uradi, neku spremit će neko iznenađenje. Moja ideja je nešto će s autom da uradi. Da li će bacat pir i ubaci, da sad će neku slamu da ubaci ili nešto će da uništit će kola. Jer će ona mene tako pozitivno iznenađe, mogao bi ja nju. Odlučio sam da se ofarbam u riđe. Logično. E sada, zašto sam nervozan? Zašto nisi se farbao već, pa, 2 godine sigurno? A u zadnjih godinu dana, onako imam neku krizu. Nije srednjih godina, kriza, četvrtine, života, ne znam. Krize, znaš to, kao imam 27 godine, sad ti si matrali kao ono, nije mi se ništa promijenio život i dalje sam ono ista budala. Nego nekako tako više razmišljam tome šta radim u životu, iako i dalje radim gluposti. Bojim se, znaš, da će to biti loša odluka, i sad ako se nikad nisam farbao kad sam bio onako malo debniji. Znači, malo se ne znam kako će izgledati. Neću se farbati kod Tibora, kao svaki put do sada, zašto daleko mi je ako Subotica, nijem vremena, ono, ja i god sam ju uzela auto. Imam jednog drugara u BG-u koji je frizer i zna da farbi sve to, ali on ima klijente, a ja nemam njega da čekam, znači on bi mogao da mene odradi danas posle podne, ali god se vrati za neki par sati. To znači da moram sam da se farbam. Ah, shit. Here we go again. Au, brate, joj, aj se ofarba mi hlada, bro. Krećemo, aj sad ja nemam pojma šta radim. Od prilike, znam, mislim, ofarba se s milijon puta, ali... Mislim, nemamo blanš, to tu i sredi. Bacimo. Krenem da šmrče blanš. Uuuu, smrdi, uuuu, sunce ti kalajsano. Da se neko usrupišo i crkao u isto vrijeme. Či još uvijek malo da odustanem. Da li trebam ovo da radim? Da će da zažliš što sam ovo radio. Ja imam 27 godina. Kako ću iza glaje buk? Goca. World of Tanks je potpuno besplatna igrica. Je, to zato zovem. Zahvaljujem se današnjem sponzoru World of Tanks. Čak i Baba Nada zna da je World of Tanks potpuno besplatna igrica. Epske bitke s tankovima. Pitajte se koliko ima tankova. Kaži im, Nado. Čak njih 550. Imate realistične i masivne bitke sa istorijskom tačnošću. Skupite svoju ekipu, evo ja trenira Baba Nada da igramo zajedno World of Tanks. Plan nam je da uništimo neprijatelje. Igra je potpuno besplatna i možete da podržite mene i Gocu time što ćete skinuti link u opisu videa. Ako iskoristite taj link, dobit ćete brutalan paket za početak igre. Da, ovo važi samo za ljude koji se prvi put registruju. Dobijete britanski premium tank. Excelsior. Excelsior? Još uvijek radim sa bakom na tome da kažeš kako valja. E, vidi se boje. O, 250.000 kredita. 7 dana premium akaunta. 3 premium za strašujuće trenka. Tenka za čak 10 bitki. Ovo će biti crno-bilo. Još jedan da kažem da ovo važe samo za ljude koji se prvi put registruju. Hvala World of Tanks što sponzorisali ovaj video. Nemojte zaboraviti da iskoristite link u opisu videa. Uf, dobro, ima nade. Znači, tek su sad počeli da snimaju. Nije taka žurba. Znači, znoji mi se lobanja, znaš kako mi se znoji lobanja. Sam ja to uspeo kao? Lijepo sam se izblanširao. Bruh. AAAAAA! Pa ništa nije... NAAAAA! Ne možu ovakvu im ofarba da... Kako sam dobro nesećen u životu? Samo nešto 7 godina, fan. Avo nije dobro, brate, kako da namestim sad ovo? Ne može, znači ne pomaže mi nijednog dela, znaš kako? Idem na pamet. Peče me lobanja, za 3 života me peče lobanja. Pogledajte, vidite koliko sam znoje, vidi se, bre. Kako znam da uklem ide kosa, bre. Odlično je. Da li mi ošte imamo kese u stanu, bre. Daj šta daš. Ovo je moj new look. Fresh out of dumpster. Sad treba da se pečem jedno vrijeme. Evo, prošlo je malo vremena. Boli, brate. Meni game on je. Odvuče svu pažnju, toliko se uživimo igricu da ono, zaborim da mi šta boli.
Pogled koju igricu igram. Ghost of Tsushima. A, baš peče, brat. Imar malo da zavirim. Znači, peče lobanja. Kao prvo me duša zabola koliko sam bio vršao. Kao drugo, ova znači nije mi blizu. Mislim sam će mi igrica pomoći. Ne pomaže mi. Znaš kako peče? Znači, sad je krenulo tako da peče, znači ovaj konj što čuje igricu, tako da se i ja osjećam. Dovoljno je svetlo, ne mogu više izdržim, ne mogu. Al prijala lana voda. Nisam najbolje opro glavu, ali moram da nekako izgleda. Goca nije svesla. Či god smijeć biti dobro kako je bilo. Ajde, tako se sveta, dugo se nisam farao. Čekaj malo da osušim. Da li trebam nešto da kažem? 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 Gdje nešto može biti smiješno? Reakcija hlada. Vidiš više? Ljudi, obožavam ovo frizure, a moram da priznam se makic svako rastužio. Sad sam shvatio koliko mi fali Tibor i njegove ekipa u frizerskom salonu, koliko su to bilo ono lepa sećanja tamo. Svega toga se sad setio dok sam sušio kosu. Šta mislite, bi Tibor bio ponosan na mene? Gleveo! Još se nisam ni ufarbao, samo sam žut. I zato ljudi krećemo na farbanje. Mislim da farba ne peče, ako se dobro sećam. Au, peče još više. Ajjoj! Brzo maži ovo. Au, ja neću moći ovo da izdržim. Prešla onu granicu bola da će ona šutrnuti lobanja. Ne znam jeste gledali film Peti element, ali... E vidite kako se meni formiraju kapljice znoja oko ivice ove glave. Možete mislite kako je ispod farbe. Imam osjećaj kada su izrasle 1000 zuba po glavi i da me svaki zub boli. Onako intenzivno me boli. Onako ne boli nego peče koliko boli. A je, znači ide mi ladna voda i ne osjećam je uopšte. Toko mi je utrnula glava. A, koliko prija, vrat. Ajde, ima ga je buje. Au, brate, pretrao sam. Au, brate. Užasno izgledam. Kada je neko onako... Kada loš Photoshop izgledam. To nije dobro, to je loš. A, još je neki kraj, ne tu nisi zblanšio. Ovaj je zadnji deo dobar, to nikad ne znam. Pa, ovdje sam omašio. Ja ne gledam sebe toliko ugledalo. I ja neću gledat ovu frizuru, znači gost će morat stalno mene gledat 24 sata. Ajjoj, znači, ajjoj, brad, ajjoj, ja ne mogu, yeah, what the, ooooh, ja vam kažem najbolja boja do sada, ali ovo mi je intenzivnija od one šarene, one duge što sam imao. Ja sam zaboravio ljudi šta ovo znači. Ja, sad kad god uđem u prodavnicu, i ovako sam visok pa me stalno gledaju ljudi još, i ja kao popularnost YouTube-a pa me gledaju. Sad će stalno svi da me gledaju, kretemo 2 metra s ovom frizurom, pa ja ću stalno skačkati. Lepa je boja, brate, ali nije lepa na meni, brate. Za sam sebi. Znači nisam ni izgubio neki prank, ništa, brate. Nisam ovo dobro promislio. Ni malo ja ovo nisam dobro promislio. Dođi vam, sedi, molim, sedi, ajde, sedi. Jeco? Molim. Jesi ja tripujem ili nešto hlada i zna čudno? Obaš je lijek. Ne znam, imiš ima neki ožiljak, nešto. Ne mogu skontan šta je fora. Jesi ti bolestan? Sviću! Svaki gledaj ovo. Jako je loše, ja nisam ovo želao, nisam znao će ovako ispasti, ja ne znam o čemu sam ja razmišljao. Ja sam samo to uradio i sad jako se kajem, brad. To si sam uradio? Sam sam uradio, da? Mislim, boja je brutalna, ali mi loše stoji, brate. Sedim sa Milanom i vidim
Dario Kesiki video pozive ko kaže mi bukvalno da sam je rekla ovo ne može biti dobro. I samo sam čekala bi kaže nešto nije u redu. Hladno, užas. Ne! Ja se jako bojim zašto sad trebam izlazim napolje i krvo sam zaborio taj deo da trebam idem u prodavnicu da kupim sebi da jedem. Ja jedno čekam da im bude svoju reakciju. Ajde, ajde, čujemo se. E, brate, jesi ti s Gocom, jesi ti u Mitrovici ili u Novom Sadu? E, ja sam u Novom Sadu. E, dobre, nemoj ništa da javiš Goci, ali nešto s Hladom je jako čudno, brate. Hoću da iznenadim kad dođe. Gledaj scenu, brate, ne možeš da veruješ, znači nemoj da skontam šta mu je. Nemoj, brate! Ne! Nemoj, brate, daj, nis, to poznajmo šansu. Hoće me ostali da Goca, to je pitanje, brate. Brate, neće, ali baš je čudno, ali sve što duže gledam, čak ono, ne znam. Peklo me glava 3 sata, ja sam sebe farmo. Znači, užas, skoro mi kosa otpala, brate. Ajde, čućemo se, vidimo se. Ajde, brate, čujemo se, čao. Bole je delo sretno, možda će i Goca biti sretno. Dobro je. Previše, dobro. Ja nisam znao da će biti ovako, brate, pogledaj ovo. Ekstra, ekstra. Koliko si dugo držao to narandžasto? Izdržao sam jedno 25 minuta. Nisam mogao više. Dob. Aj, aj, čao, vrat. Nisam dok li Goca došla. Ja, reći. Nije neko dok li došla, ja još uvijek budala nisam jeo, pa reko da vidimo ćemo... Kad... Aj, jo. Pa jezim, neću skoro. A nećeš skoro? Ajde, dobro, ajde, ajde. Ajde, ajde. Aj, ljubim ti, pa se vidim. Ćao. Dobre, imam još dosta. Da se smirim, da se naviknem na ovu boju. Au, brat. Au. Aj, joj. Aj. Aj, ja ne. Aj. Ej, brate, znam kako si ovaj se razbolao preko ti snimi malo hlada. Da se raspoložiš, nešto izgleda čudno. A, brate, šta ima kod tebe? Jel se osjećaš bolje? Ovo je filter, no? Ne, nije filter. Dobro, nisi hlada tako. Si spržio mozak, brate. Znači, znaš ovog sam zažalio, brate. Jo, baš naranđasno. A ja sam inače sam sebe farbao. A kako si uspio to, brate? Znači, ne znam, preterao sam. A ljudi, ovo nije normalno, znači mene je pukao adrenalin dok sam pokazio drugima. Znači, koliko sam nervozan, znači. Ja mogu biti frizer, zašto onako ima? Ovdje je vata, razumeš, nije samo naravno da se nekako ima one shade-ove i žute. Ovo izaš sam zezno, aj ja. Aj, ovo nije jako strašno. Ah, ubre, da iza sam omašio i gleda ovo mi crno ostalo. Jako sam nervoz, znači tresu mi se ruke sad, znači idem da jedem, ali da se smirim. Zove me Tibor. E, jesi u gužbi? Pa radi, ali sve u redu. Jedan minut, evo sad da im da li si ti ponosan na mene. Ja sam uvijek ponosan na tebe. Ajaj. Sam što se farbao. I vidi, dobro je priča. I setio se i tebe i cijele ekipe iz salona, puno vas pozdravljam, baš mi falite. Morat ću nešto sa družim kad budem bio u Subotici. Ali rekao, moram da im nego šta misliš, kako se čini. Dobre, baš mi se svidje. Aj, hvala ti što si javio, najde, neću ti oduzimam puno vremena, čujemo se kad ja budem bio u Subotici, važi? Ajde, ajde, čao. Pozdrav, čao, čao. Ako se ti dobro sviđa, onda je dobro. Ljudi, jako sam nervozan, znači jako sam nervozan. Šao bi kuca srce, ne znam se vidi. Stiže god, bukvalno za 5 minuta je tu. E? E, možeš tako siđi da mi pomogliš nešto da iznesem iz kola? E, slušaj ovo, moraš ti prvo da dođeš gore. Parkiraj kola. Ne, ne znam nikako da ti objasni, samo dođi gore. Je nešto se desilo i moraš da vidiš prvo to. Znači, jako sam nervozan, znači. Ništa posao, samo u ocenje reakcije, to je to. Samo osoba s kojom provodim 24 sata dnevno. Osoba zbog koje sam jedino, samo zbog njej sam lijep. Šta je namještao frizuru, pa ne bi spasao sve jedno. Šta ti gledaš? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Kad nema Goca, se maziš sa mnom, mađu vre malo. Znači, nervozan sam, znaš ako sam nervozan. Čuo sam rada, čuo sam nešto. Možda je promaja sam. Ajoj, evo. Fuck. Nisam otključao. Nemo otključam, onda će mi vidjeti odmah. Nemaš ključeve! Goco! Oh my god, izložiš užasno! Ne ugaj!
sam farbi, sad donala sam... Farbi kakvih? Sebe. Što to uradio? Nisam znači ovako izleti. Hvala, što si me to dozvolio? Sramota, hvala. Ja te ostavim da čuvaš dalje jedan dan. Boga šta mu se desi. Češ me ostaviti? Ti nisi normalan, Dari. Ja, izvini. Ja sam izleći bi smiješan, ali nije smiješan to uzme. Zajedno. Kako si to uradio? Šta? Ja sam. Ti sam to uradio? Da. Kako ti to sam uradio? Uzo, farba se. A ja gledam iza vrata. Iza nije da vrata, nisam vidio. Nije vrata. Znači ovo sam šokirao, ovako mi nikad nije šokirao, nikad sam zaprosio da mi šokirao. Neeeee. Evo je kosa par dana kasnije. Je li lijepa, Gonco? Lijepa je. To nije bilo uverljivo, nema vezi. Znate šta je uverljivo? World of Tanks, možda ga skinete putem linka u opisu ovog videa. Time podržate Gocu i mene. Hvala World of Tanks, hvala vam na gledanju.